Nastavljamo sa jutarnjim programom. Kao što sam i rekla, pre ove pauze govorimo o epidemiološkoj situaciji u Nišu, konkretno prema podacima kojima raspolaže Dom zdravlja sa svojom, naravno, COVID ambulantom. Gost u studiju jutarnjeg programa, direktor Doma zdravlja, profesor dr. Milorad Jerkan. Profesore, dobro jutro. Dobro jutro. Veliko hvala što ste došli, jer imamo što da kažemo i ne baš lepe vesti, nažalost, sa našim sugrađanima. Pa činjenica je da je prošla nedelja baš bila ovako neprijatna za pacijente u našem gradu. Drastično je povećan broj u odnosu na prethodnu nedelju, skoro za 20%, s tim što su i broj pozitivnih pregleda, pozitivnih na COVID, drastično povećao. Imali smo u proseku između 220 i 240 u prethodnom periodu. Sada smo već došli između 250 i 320. Pozitivnih smo imali u proseku između 2 i 4 pacijenta. Sada smo 16 u proseku za prošlu nedelju na PCR testu. Prosečno smo imali prvi pregled, oni koji su se prvi put javili, od 40 do 60. U ovom trenutku mi za prošlu nedelju tačno imamo 96 u proseku za prošlu nedelju. I pored toga što smo povećali, 7 lekara rade u duvaništu, prebacili smo i takozvani taj kontejner koji je služio preko vikenda, da pojačamo rad službe i imamo jedan šator koji nam je vojska opet dala na korišćenje. Mi od ranog jutra, od jutra sve imamo strahovite gužve i ja stvarno apelujem, i to sam vam pre početka emisije rekao, da naši sugrađani, posebno mlađi, između 15 i 20 i 20 i 40 godina, ozbiljno shvate da ovo nije izmišljena stvar. Ovo je veoma teška bolest koja je zahvatila ceo svet i ako se ljudi ne dozovu pameti, bit će problema. Dolazeći u vašu emisiju, baš sam namerno došao pešice, verujte, stariji ljudi u skoro 100% nose maske. Kad kažem stariji ljudi, mislim na generaciju od 50. pa na gore, dok mlađih ljudi, pa nije bilo ni 5% da su nosili maske. I to jednostavno idu, drže se za ruke. To je strašno nešto što se dešava. Ne znam kako, da li rade ugostiteljski objekti, da li se prave slave, da li bilo šta se dešava, ali evidentno je da je veliki porast ljudi sa određenim simptomima. Ne mogu da tvrdim da su to sve simptomi COVID-a. Moguće da je to i neko gripozno stanje, jer je sad period kad grip polako uzima neke svoje svakogodišnje potrebe, što bi se reklo. Ja mogu samo to da kažem da je klinička slika apsolutno drugačija od one kliničke slike koja je bila marta meseca. Mi srećemo ljude sa visokom temperaturom po nekoliko dana, 39,5 nalazima na plućima koji su negativni ili su blago pozitivni, da bi sutradan taj nalaz bio drastično promenjen sa upalom oba plućna krila ili bronhopneumonije. Dakle, samo za jedan dan. Za jedan dan, možda i za 4-5 sati u tom trenutku. Iako smo mi počeli da radimo od 7 do 22, ako treba radit ćemo i cele noći, jasno ukazuje na probleme koje se COVID ambulante u ovom trenutku susreću. Mi bi voleli da što veći broj ljudi, sad smo dobili ove kratke testove, izvinite što kažem kratke, ali brze testove bi preciznije trebao da kažem, koji će veoma brzo biti implementirali na našim sugrađanima. Ali još jedno molim, najveći nam je problem populacija od 20 do 40 godina. To su radno sposobni ljudi koji misle da im niko ništa ne može, da bolest ne postoji za njih, da posle nekog druženja odlaze kući, potencijalno su zaraženi. Tek nakon 3 do 4 dana smatra se da se ta klinička slika u potpunosti razvija. On je
potencijalnih kliconoša i on širi to na veliki broj ljudi, ne samo na svoju porodicu. I to ulazimo u veliki problem. Ja vam kažem, Niš se do sada dobro držao i drži se još dobro. Mi smo jedan od retkih gradova koji u proseku ima između 25 i 30 ukupno, ali gledajući kako se bolnički kapaciteti pune pacijentima, jasno ukazuje da ćemo ući u jedan period koji će biti veoma težak za sve zdravstvene radnike, a i za građane Srbije. To sam htjela da vas pitam. Imali smo period, mi zapravo nismo imali period bez COVID-a. Imali smo onih blagih padova gde smo izlazili iz tih pikova, da tako kažem. Međutim, COVID ambulanta je radila sve vreme od kako je formirana. Možete li da uporedite ovaj treći pik, ajde da kažem, sa prethodna dva? Prvi je, čini mi se, bio onako ispitivanje terena, nismo zapravo znali šta se dešava. U drugom smo se, rekla bih, jako dobro u skladu sa situacijom snašli. Kako biste uporedili ovaj treći? Mi smo u ovom trećem talasu, ja ne volim tu reč pik, više volim talas da kažem. Mi smo jedno od najstabilnijih zdravstvenih sistema u Evropi. Ja vam iskreno kažem kao direktor najveće ustanove primarne zdravstvene zaštite na Balkanu. Mi smo spremni da prihvatimo veliki broj pacijenata, kako klinički, tako i da ih kroz COVID ambulantu provedemo, da svi budu maksimalno sagledani. Ne samo u Nišu, već i u Kragujevcu, i u Beogradu, u Novom Sadu i svim manjim mestima. S tim što imamo i obavezu da kao veliki univerzitetski centar, medicinski univerzitetski centar koji ima i medicinski fakultet i klinički centar, da pomognemo svim okolnim mestima, što to i činimo. Tako da je država reagovala izvanredno. Ja mogu otvoreno da kažem, mi smo dobili 3 rengen aparata, što možda nikad u realnim uslovima ne bismo dobili. Dobili smo maksimalno broj testova koliko se jave pacijenti. Nismo ograničeni sa testiranjem. Mi serološke testove dnevno uradimo između 100 i 150. A sad ćemo i PCR testove. Znači, uopšte nijednog trenutka nismo dobili neku direktivu. Ej, stanite sa testiranjem, ej, stanite s ovim. To su... Ja sam skoro čuo u jednom društvu, prosto nisam hteo da kažem ko sam, šta sam se veoma neprijatno osjećao. To na benzinskoj pumpi. Prvo, ti ljudi nisu nosili masku. Meni su se najverovatnije podsmevali što nosi masku, iako sam ja preležao pa dosta ozbiljan COVID. Ali nebitno je to sve. Ljudi treba da odgovaraju za svoj život, ali ovde ne odgovaraju samo za svoj život. Ovde odgovaraju i za život. To je, čini mi se, još veći. To je veći problem. Svako može da živi kako misli da treba, ali ovde ne može. Ovde moramo da čuvamo svo naše stanovništvo. Prvo, malu dečicu trebamo da sačuvamo. Imuni sistem je kod njih solidan kod tih mladih ljudi. I oni nekako i preguraju, ili što naš narod kaže, prekrcaju tu bolest. Ali zato njihove bake, deke, njihovi roditelji, veoma teško, sa velikim posljedicama, a nekad i sa letalnim završetkom. Zato još jednom molim da Niš ostane koliko toliko bezbedosan grad. Mi smo ušli sad u jednu tešku situaciju, mi moramo objektivno da kažemo, da će se broj povećavati, to je sigurno. Ne možemo da pričamo, u Nišu nema, a svugde u Srbiji ima. To nije tako, ali smo sigurno jedan od bezbednijih gradova, ali i kod nas će veoma brzo, ako se ovaj trend nastavi, ponašanja mladih, kafića, ja razumem te ljude, oni plaćaju porez, oni žive od toga. Ja razumem i bioskope, razumem i pozorišta, razumem sve živo, ali verujte mi, ja se nadam da će i vakcina koja će veoma brzo stići na naše, koja će biti sigurna za COVID, koja ćemo redovno svi primiti, da će dovesti jednu stabilnost. Jeste da je privreda malo stala, ali koja zemlja u Evropi, ide malo i svoje teme, koja zemlja u Evropi je toliko pomogla svom narodu? Pa nijedna sem Srbije. Ali ne bih sad ja o tome pričao, ja bih se više zadržao na naše medicinske stvari. Ja pozivam sve naše sugrađane da ako bilo šta osete, slobodno u duvanište, to je zdravstvena ambulanta u duvaništu. To sam te vas pitan, rekli ste mi, za sada duvanište ostaje jedina COVID ambulanta, ali zapravo može oko... Od 7, da vam kažem nešto, radimo od 7 do 22. Objektivno sa 7 radnih lekarskih mesta i sa laboratorijom i sa rengen aparatom
i sa svim pratećim potrebama koje ima, mi možemo do 600 pacijenta u toj ambulanti. Onog trenutka kada se desi da se pređe 600 pacijenta, već imamo rezervnu varijantu, to će biti, otvoreno ću reći, već smo i tu u završnoj fazi priprema, jer mi uvek pripremamo nekoliko dana unapred, to će biti ambulanta u Čeiru, gde će se moći još 600, tako da ako pređe i to 1200, to će stvarno onda biti veoma teško izdržati. Međutim, ja sam ne bi smeo kao čovek koji je u zdravstvu maltene celog života, jer mi je otac bio lekar, ne bi smeo da negativno razmišljam niti da plašim naše sugrađane. Ali ovog puta ja ih molim i kao čovek koji je rođen u ovom gradu i čovek koji je celog života se bavio sportom i maltene pola Niša poznajem, ja bi zamolio, a posebno ove moje mlade klince koje sam lečio i koje sam pregledavao kao sportski lekar, da stave masku, da se manu velikih šetnji, velikih druženja. Oni mogu da odu do tvrđave, da se prošetaju. Nikom ništa nije zatvoreno. Oni mogu, ali nije dobro u zatvorenom prostoru sedeti sa mnogo ljudi. I šta je najgore? Kako ćete vi da ručate, a da imate masku? Kako ćete da popijete kafu ili sok? Non stop ćete da skidate i da stavljate, od toga nema ništa. Prema tome, molba je našim sugrađanima. Ja znam da će ovo negativno odjeknuti kod ljudi koji imaju restorane, kafiće i sve to, ali i njima se izvinjavam, u ovom trenutku nam je broj jedan zdravlje naših sugrađana. Posle ćemo da nadoknadimo sve to. Ja iskreno kažem, ja sam i ciljeno došao danas u vašoj emisiji, jer mi se ne sviđa uopšte epidemiološka situacija. Razgovarao sam i sa profesorom Teodorovićem i njemu se također ne sviđa situacija. Ja sam ga zamolio da li mogu da se pozovem na njega, on mi je dozvolio. Tako da s gradonačelnicom sam isto razgovarao. Ona se stvarno maksimalno trudi kroz naše zajedničke sastanke koje imamo na nivou gradskog štaba. I ništa se dobro drži. Ako uznete da Beograd ima oko 1000 sad u ovom trenutku, da Kragujevac ima i Novi Sad ima preko 150, Kragujevac ima oko 100, Niš, ja mislim da je oko 40-ak, bilo je 28, oko 40-ak, pa znate šta, mi smo treći grad, ali odlično, ali sve indicije govore da će i kod nas veoma brzo, ako se nešto drastično ne preduzme, doći. A diferencijalno dijagnostički veoma brzo otklanjamo da li je u pitanju grip ili je u pitanju COVID. Moram da vas pitam, jer se o tome puno sada spekuliše. Škole i vrtići, moramo priznati, čini mi se ipak, složit ćete samo na iznenađenje, svih su odolevali do sada jako dobro i pokazalo se da se te mere možda najbolje i poštuju u školama i vrtićima. Kakva je situacija na pedijatriji? Da li se tu nešto menja? Ima li više dece tog nekog preškolskog i školskog uzrasta? Ja bih samo pohvalio školski sistem. Posebno, mislim, ne volim posebno škole da hvalim, ali tamo gde živim, a živim baš pored Učitelj Tasinoj ulici, tu je i škola Učitelj Tasa, tu mi ide i unuk. Verujte, to je takva disciplina, kao nekad kad smo mi služili vojsku. Ali i pozitivna disciplina. Deca odlaze, dešava se da ja odvedem unuka, ovako se rastajemo. Pozdrav. I u grupama su podeljeni. I svaka im čast, moj unuk je i u dnevnom boravku. Provodi tamo do 14 časova, do 15. I verujte, u toj školi do sada nisam čuo da ima, a i u drugim školama, što znači da je Ministarstvo prosvete veoma dobro odradio taj posao. Sada se pojavljuju sporadični slučajevi u srednjim školama. Tako da imamo u jednoj srednjoj školi da je neki dečak bio na neko druženje, da kažem, i da je celo odelenje u izolaciji. To je nezvanična informacija koju sam jutros čuo, da li je zvanična, to ćemo u toku dana saznati, ali to su sve stvari koje ukazuju da će vremenom, ako njihovi roditelji, a to su ljudi između 30 i 40 godina, zovu decu koja idu u osnovne škole, ne shvate ozbiljnost situacije, dovesti i svoju decu u veliki problem. I ceo sistem, što je najgore sada. I ceo sistem. Mi iskreno da kažem, sistemski, zdravstveni sistem je izuzetno stabilan u Srbiji.
Vi vidite u okruženju, skoro svi sistemi su naprsli i pukli. Međutim, kod nas mi imamo mesta, mi otvaramo i sportski centar Čajir kao preventivu. Mi još imamo mogućnosti da primimo pacijente. Ali kao preventivu otvaramo da bismo mogli srednje teške pacijente da primimo, da bismo ostavili mogućnost da ovi teški pacijenti, ja vam kažem, sada je klinička slika mnogo ozbiljnija nego što je bila klinička slika. A ljudi kažu, ma to nije, ma pusti, ko će, jer naš narod je takav. Ovo je period, zamislite kako se mi lekari osjećamo, kad od marta meseca non stop smo u nekoj igri nerava, kako će to biti, ulazim, ja sam na primjer svakodnevno u COVID ambulanti. Svakodnevno ulazim, razgovaram i sa pacijentima, jer pazite, direktor mora da da primjer. Nema, hoću, neću, ja nisam, ja sam ovo. Morate da uđete tamo da vas vidi narod, da s narodom popričate, da ih podržite, da im kažete šta je. Jer ipak narod veruje nama, starim nišlijama, ako mogu tako da kažem, i ljudima od određenog kredibiliteta. A kad se ja pojavim tamo sa maskom, sa svim stvarima koje su neophodne, pa mislim da će oni to ozbiljno da shvate. E sada da se vratimo na kratko, pomenuli ste grip. Negde očekujemo verovatno pred kraj novembra, decembra, negde baš naleti i gripa. Da li su stigle nove vakcine? Vakcine, imali li Torlakovih još uvijek? Mi imamo još veoma malo Torlakovih vakcina, veoma malo, ali ih ima još. Očekujemo u toku ove nedelje, ne mogu tačno da vam kažem, očekujemo negde oko 1000, 2, možda i čak 3000 ovih vakcina iz inostranstva koja će stići, tako da ćemo sve na vreme izvršiti vakcinaciju, a u kom smislu ćemo izvršiti vakcinaciju, jer vi znate, ranije se vakcinacija vršila od 1. novembra do otprilike 1. decembra, kasnije već ta indikacija je nepotrebno, jer potreban je taj inkubacioni period zaštite od 2 do 3 nedelje. Ali ja lično mislim da je vakcinacija izuzetno uspešna u gradu Nišu, da smo dali na celoj ovoj teritoriji preko 15.000, samo je Dom zdravlja dao oko 11.000 vakcina, što je izuzetno u odnosu na prošlu godinu kada smo dali manje od 7.000. I to je još jedan pokazatelj da su se naši sugrađani, mahom stariji, hroničari, shvatili ozbiljno ovu bolest. Ja sad, izvinite, još jedno moram da kažem. Jedini nam je problem naša budućnost, naši mladi ljudi koji ne znam iz kog razloga misle, koliko puta u nekom društvu tako kad prolazimo pitaju, doktore, ali nije ovo nešto bez veze? Pa ja bi iskočio iz kože. Verujte mi, iskočio bi iz kože. Prvo što sam doživeo kako je to teško, kad ne možete da uzmete dah i da dišete, a tek kasnije, kada njih to snađe, onda to veoma lo, pazite, i oni kada se izleče, dešava se da se na srcu, na plućima, psihički sistem, da na bilo koji način bude veoma teško i ne oboleo, nego napadnut, da se veoma veliki period treba za oporavak. A samim tim ti ljudi gube i radnu sposobnost i radnu aktivnost. Zato molim još jednom da ostanemo država koja je najstabilnija u Evropi i po ekonomskom razvoju s jedne strane, a i po zdravstvenom sistemu, jer verovali ne, mi smo bili zemlja 60. ili 70. na evropskim rang listama po zdravstvu. Sad smo došli na 18. mestu ili 17. mestu, prešli smo skoro 15 zemalja objektivno. Da se gleda objektivno, mi bi bili u prvi 10 zemalja, ali dobro. Moram da iskoristim priliku što ste tu, zato što to nas stalno pitaju. COVID je prisutan i moramo živjeti s njim, ali nažalost ima ljudi, rekli ste, i sa hroničnim bolestima i sa svim. Rekli smo da je duvanište i izmešteno je tamo. Zato smo iselili, kako funkcioniš ostatak? Zato smo iselili iz Doma zdravlja, jer su ljudi sa strahom dolazili u Dom zdravlja. Ja mogu da vam kažem da dođe oko 7 do 8.000 danas uđe u Dom zdravlja. Dnevno imamo između 700 i 900 uboda laboratorijskih. Dnevno imamo preko 100 rengenoloških usluga. Dnevno imamo preko 500 tretmana za rehabilitaciju na fizikalnoj medicini. Na dečijoj stomatologiji se normalno radi. Na odrasloj stomatologiji se normalno radi. Psihijatrijski deo nam je izuzetno povećan.
Naši psihijatri su se sad stvarno se našli u velikim mukama. Internistički deo i pored 9 internista rade punim kapacitetom. Lekari, opšte medicine, specijalisti kojih imamo 120. Nema niko ispod 30-40. Znači mi apsolutno i ljude koji nemaju COVID održavamo tako što im i sada i ovog puta kažem dođite hroničnim pacijentima kažem, a i onima koji su u nekoj akutnoj fazi, slobodno dođite, bit ćete pregledani. Ako i niste, i ako i niste naši pacijenti, ako ste pacijenti neke druge ustanove, opet ćete biti primljeni. Evo neka se pozovu na našu današnju televizijsku emisiju, ili kako već razgovor, da kažu da je direktor naredio, a stvarno naredio sam svim, da sve pacijente prime. Da se niko ne vraća. Niko da se ne vraća i da li je on iz radi, da li je karton u medicini rada, da li je karton u železničkoj i studentskoj, apsolutno to u ovom trenutku nema nikakve važnosti niti validnosti. Svi moraju da budu pregledani. Jedino što je važno da podsjetimo još jednom, dakle da se poštuju epidemiološke mere. Da će Bog. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala i vam. Vreme je da čujemo još jednom našu Mariju Stošić iz Studija 2. Ona je pripremila novi pregled najvažnijih vesti. Marija, izvoli.